Vesna Vidović sa nama, zamenica gradonačelnika Beograda. Dobro jutro, hvala što ste ovde. Hvala vama na pozivu. Tanja, dobro jutro. Dobro jutro. I danas, naravno, najvažnija tema, 1. septembar, prvi školski dan. Mnogi đaci sedaju po prvi put u školske klupe, početak nove školske godine, a vi ćete sa gradonačelnikom Beograda Aleksandrom Šapićem i obići jednu osnovnu školu već u 10:30, je li tako? Da, odmah nakon emisije. Ivan Goran Kovačić je škola na Zvezdari. Pozdravit ćemo đake prvake. Oni imaju tada svečani prijem. Poželiti im srećan početak, naravno i njima i njihovim roditeljima. A zatim ćemo imati neko kratko obraćanje medijima da vidimo šta će to biti plan neki grada Beograda za naredni period što se tiče škola i uopšte obrazovnih ustanova. Koliko grad Beograd pruža podršku đacima, ne samo prvacima, već uopšte školarcima, da ne kažem zapravo njihovim roditeljima pre svega? Dosta. Dosta. Grad Beograd se zaista trudi i svakako ova nova gradska vlast je ostavila kao svoj prioritet da to budu deca, naročito deca mlađih uzrasta. Sprema se i niz programa baš za najmlađe. Ne bi sada izlazila konkretno sa detaljima dok to sve ne budemo detaljno videli šta će činiti te programe, ali ćemo se zaista posvetiti najmlađima, školarcima i ovima, i naravno i onima u vrtićima. I da kažemo, da li je sad sve spremno? Danas je već 1. septembar, đaci krenuli. Jeste, grad Beograd je spremno dočekao 1. septembar. Danas je počela nastava u 202 osnovne i 87 srednjih škola, u kojima imamo oko 180.000 đaka. Ono što je bitno da posle dve godine nastava kreće po neposrednom modelu, bez ikakvih protivepidemijskih mera, znači nastava se odvija normalno, bez maski, sva deca su u učionicama. Znači, upravo sam to htela da pitam, što znači kreću svi u školu, svi će biti u učionicama i za sada nema nikakvih online predavanja, sve je u školi, je li tako? Tako je. Znači, za sada nemamo nikakve mere koje su bile ranije, sva deca su kao i pre korone u svojim klupama, odeljenja su, cela odeljenja su, znači nisu više podeljena kao što je to bilo ranije i tako će biti, nadam se, što duže. Naravno, sve beogradske škole, a ujedno s tim i vrtići, spremni su da, ukoliko dođe do promena, kao i do sada, odgovorno reaguju i da sprovedu sve mere koje nalažu nadležne institucije, uglavnom Ministarstvo prosvete. Da, odlučeno je, dakle, da ni đaci, ni nastavnici ne moraju da nose maske, premda korona je i dalje tu, ali opet stoji preporuka. Da. Gradski zavod za javno zdravlje dao preporuku da maske mogu da se nose, trebalo bi, ali nisu u obavezi. Znači, ni nastavnici, ni deca, svi zaposleni u prosveti nisu u obavezi da nose maske. Ali stoji ta preporuka da ko želi, negde i savet, da ko ima nekih zdravstvenih poteškoća bi možda i trebalo da nosi masku, ali opet nije kao što je bilo ranije da su u obavezi da svi nas. Da, što je nije mnogo. E sad, kada su u pitanju prvaci, kakva je situacija tu, kakav doček se priređuje za njih? Ove godine imamo jednu baš lepu vest što se tiče prvaka. Njih je u Beogradu 17.230, što je najveći broj prvaka u poslednjih skoro 15 godina. Što je lepa vest. Da, i nadamo se da će i svake godine biti sve više i više. To nas je zaista obradovao, nas je taj podatak. Oni su spremni, danas imaju u većini škola ili su juče popodne ili danas imaju te svečane prijeme gde imaju priredbe za njih, ali to već organizuju same škole. Opštine su pripremile neke poklone u vidu rančeva, školskog pribora koji će biti njima podeljeni. Tako da što se tiče prvaka, to rekli smo, mi ćemo danas posjetiti jednu školu, prosto nije moguće posjetiti sve prvake, ali odabrali smo jednu školu da im poželimo svima srećan početak. Da, da podsjetimo da je Branko Ružić, prvi potpredsednik vlade i ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, rekao da je dodeljeno ili će biti besplatnih udžbenika 88.900, znači za toliki broj osnovaca. Izvoli. Ove godine na početku škole, u stvari, to je, jel sad nije prva godina, intoniranje himne, tako se počinje, jel tako? Tako je, da. I jutros je u svim osnovnim školama, ove druga godina za redom, čini mi se kako se intonirao himna.
mislim da je to baš onako lepo i da treba i da treba da se nastavi sa tim i u narednim godinima. Da, evo vidim da politika piše da, sad se vraćamo se malo unazad u predškolski uzrast, da su skuplji privatni vrtići, u velikim broju privatnih predškolskih ustanova cena usluga povećava se za 3000 još dinara, da li će putem poskupljenja krenuti i državni vrtići, još se samo nagađa. Imate li neku informaciju možda za državne vrtiće? To se tiče državnih vrtića, mi kao grad Beograd za sada nećemo poskupljivati vrtiće, neće biti tih poskupljenja. Što se tiče privatnih vrtića, nažalost, ne možemo da utičemo na to, ali grad Beograd nastavlja da subvencioniše cenu, znači 80% od ekonomske cene, kao što je radio i do sada. Znači, to je, ekonomska cena je negde oko 28.000, roditelji imaju učešće od 20%, znači 22.000 subvencioniše grad Beograd. Tu razliku u privatnim vrtićima, roditelji su sami imali tu mogućnost da se sami opredele koji će privatni vrtić ići. Grad nije odlučivao koji će oni privatni vrtić odabrati. Tako da tu razliku u ceni roditelji plaćaju što se tiče privatnih vrtića. Ta razlika u državnim vrtićima iznosi 5.600. Imamo dosta pitanja kroz našu redovnu rubriku, 5 pitanja, 5 odgovora od sugrađana vezanih za zamenu stolarije, odnosno prozora koju 50% subvencioniše, je li tako, država, 50% lokalna samouprava. Šta se dešava sa tim? Dakle, neki građani očigledno nisu uspeli da možda kontaktiraju ili prijave se na pravi način. Što se tiče zamene, to je postojao konkurs na osnovu koga se dodeljuju sredstva za zamenu stolarije, pa na osnovu tog konkursa su sredstva i podeljena. Taj konkurs je završen ili još uvek traje? Završen. Taj konkurs je znači završen. Eto odgovora. Dakle, nisu uspeli svi očigledno da se prijave na vreme. Treba da prate dešavanja. E, ali da se vratim ja na početak školske godine. Govorilo se, nastavnici i profesori su bili najavljivali neke štrajkove. Kakva je situacija? Da li će svi biti na svojim radnim mestima? Da li počinje sve normalno? Što se tiče nastave, znači naravno uvek imamo to da 1. septembra su najavljeni štrajkovi. Naravno da smatramo da su plate prosvetnih radnika male i da treba da budu veće. Od januara je vlada najavila povećanje plata u javnom sektoru, samim tim i u obrazovanju. Tako da se nadamo da nikakvih štrajkova neće biti i da će se razgovarati sa svim prosvetnim radnicima. U svakom slučaju, za sada škola počinje normalno i svi će biti na svojim radnim mestima, profesori. Ono što muči građane jesu svakako poskupljenja. Iz dana u dan imamo nova poskupljenja. Evo, politika piše o tome zašto su poskupili šećer i mleko. Skok cena sirovina uticao i na korekciju cena ove dve namirnice za po 6 dinara, a sada čujemo da je neka nestašica mleka. Znate li o čemu se radi i da li se čeka novo poskupljenje? Što se tiče mleka, ima ga. Da, očigledno tako gde, pošto čujemo da negde nema prodavnici, kod mene bilo. I bilo je, da. Poskupljenje, naravno, svetska je kriza. Ili to možda trgovci povlače, pa čekaju sada poskupljenje, da. Kao što i sami znate, nije kriza samo u Srbiji, u celom je svetu. Imamo problem sa poskupljenjem cena, za neke namirnice vlada ograničava cene, tako da nadamo se da će mleka biti u svim prodavnicama i da... Mi baš idemo danas da snimamo, onako ćemo u neku prodavnicu, da vidimo kakva je situacija. Da, evo, kaže, još kad smo kod cena za proizvođače hleba, brašno po nižim cenama, a od danas viša cena kilovata za domaćinstvo. Eto, to su vesti za danas. To su vesti, ja bih se opet vratila na školu. Govorilo se dosta i o dres kodu. Pa sad neki su usvojili, neki nisu. Kažu da poneka škola je to tek usvojila, ali za sad još uvek ne postoji taj neki obavezan dres kod za mališane. Neka kecelja ili nešto. Da, mnogi su sugerisali. Opet se vraćamo na našu rubriku. Gledalci su sugerisali kako bi bilo lepo da se vrate uniforme. Da li se uopšte to razmatra? U gradu Beogradu nismo za sada to iskreno razmatrali. Uvek, od ranije postoji ta tema da li neki su za, ima uvek roditelja koji nisu. I to je nekako duži niz godina se već provlači ta tema da li u škole treba uvesti uniforme ili ne. Ali svakako tu odluku će doneti Ministarstvo prosvete i
nauke, za sada mi nemamo nikakvih naznaka da će to biti u skorije vrijeme. E sad, ako se desi, imali smo prošle godine dosta tih dojava o bombama, pa je tu bilo nedoumica šta ćemo, kako ćemo, pa se zatvaraju škole. Za sada je sve ok, hvala Bogu, nadamo se da će tako i ostati, ali ako se desi da opet bude neka dojava, sve je spremno, pretpostavljam? Pa sve je spremno, tu postoji ustaljena procedura. Kako škole postupaju, direktori škola, koga obaveštavaju, kojim redosledom, a deca se evakuišu iz škola, starije đake naravno pošaljete kući, po mlađe moraju da dođu roditelji, to je ono što se ukazao kao problem, pošto u dobrom delu škola imamo i pripremni predškolski program, po njih moraju da dođu roditelji i naravno deca ne mogu da se vrate u škole dokle god se škola ne pregleda. Đački domovi su otvorili vrata za više od 2500 srednjoškolaca. U kakvom su stanju naši đački domovi gradski? Mi se trudimo da rekonstruišemo sve i škole i srednje i osnovne i vrtiće. Godinama se nije ulagalo u to. Poslednjih nekoliko godina se intenzivno radi na tome, ali kada su škole bile zapuštene skoro 20 godina, onda je jako teško, ide se na kompletne rekonstrukcije, to nisu samo održavanja i to ne može da ide nekom tom brzinom kojim bismo mi voleli, ali opet ide nekim svojim tokom i gledamo da što više škola, što srednjih, što osnovnih, bude obuhvaćeno kompletnom rekonstrukcijom. Šta grad još planira od radova? Brojni su radovi, zaista su mnoge ulice rađene tokom leta, neki se završavaju, da li otpočinju novi, šta je u planu? U planu... Kad govorimo o infrastrukturi. Infrastrukturi. Što se tiče plana, znači naravno da će se ići na rekonstrukcije ulica. Imamo u planu završetak podzemnih prolaza u centru grada. Znači to su podzemni prolazi Terazije, Palata Albanije, Sremska ulica, Nušićeva. Takođe, proširenje pešačke zone u ulici Kraljevića Marka. I još mnogo toga. Mnogo toga sada ne mogu da... Da, ne možemo sad sve ni da nabrimo. Videla sam, završena je ona raskrsnica na uglu Resavske i Nemanjine. Jutro sam prošla tuda, juče još uvek nije bilo je zatvoreno, ali jutro je završeno i pušten je saobraćaj u potpunosti. Sve onako nov trotoar koji lepo izgleda. Moram još jednom, s obzirom da je 1. septembar i da je priča čitava tako ko školi, ove godine su malo izmenjeni raspusti, je li tako? Jeste, ima jedan raspust manje u beogradskim školama, mislim da za Vojvodinu. Ja sad moram da pokažem, izvinjavam se, uz blic, tek sada vidim da dobijamo fantastičnu, dakle, azbuku. Nekada je bilo zanimljivih ideja kako su deca učila slova i učila da pišu. Ovo je otprilike, dakle, evo, imate slovo, imate sliku, imate reč koja opisuje tu sliku. Uz blic danas dobijate, dakle, ovu azbuku i možete, ja bih preporučila, koristiti za manje dete, dakle, predškolsko dete. Nije loše da se nauči da se čita i piše pre nego što se krene u prvi razred. Jeste, jako lep poklon. Mi kad smo bili mali, to je bilo jako efektno. Da, ja sam imala jednu jabuku, pa se ta jabuka vrtela isto ovako, dakle, reč, slovo... i sličice. Bile su čak i one kockice neke na kojima su bile slovo, a s druge strane slika i onda dete kad uči, koliko je to u stvari efektno? Mislimo da je to najzanimljivije. Dete kad vidi sliku i zna reč koja počinje tim slovom, to onda negde ostane u pamćenju. Tako je. Deca najbolje vizualno uče i tim simboličkim prikazom najbolje i pamće. Koliko je značajno za mališane da im se posveti na takav način, da bude nekih slikovitih prikaza, da bude nekih, pa prosto i kroz igračke neke, da im se pokaže? Pa deca tog uzrasta, predškolskog uzrasta, pošto to i jeste za decu predškolskog uzrasta, najbolje uče kroz igru. To je što ona samo tako i uče, znači moraju da imaju... da vide šta je cilj tog učenja, tako da sve te
igračke ili pravljene ili kupovne deci pomažu da, da što bolje uče i usvajaju znanje. I najbolje u stvari onda, peto predlog je da se najviše prave te igračke koje su i edukativne, da deca kroz igranje odmah i uče. Tako je. Znači, svi naši vrtići, sada ja malo više kao vaspitač nego kao zameni gradonačelnika, su opremljeni didaktičkim igračkama. To su te igračke uz pomoć kojih deca uče i koja svaka od njih ima svoju svrhu, šta dete korišćenjem te igračke nauči. Kad smo kod polaska u školu 1. septembra, ja verujem da se svako od nas danas zapitao kako je bilo kad smo mi krenuli u školu, pa je se sećate možda tog prvog dana u školi, odnosno kada ste prvi put seli u školsku klupu? Da, sećam se. Kako je vama bilo? Ja sam išla u osnovnu školu Vojvoda Mišić na autokomandi na Savskom vencu i tu su bili uglavnom moji drugari iz vrtića. Mi smo zajedno krenuli u školu, imali smo taj svečani prijem, priredbu gde nas je učiteljica prozivala, pa smo svi izašli onako važni. Svih posle smo otišli, sećam se, učionice. Znam da sam se nešto bila naljutila, nisam sela u klupu s onim s kim sam želela. Ti dani za osnovne škole stvarno ostanu baš u lepom sećanju. Nekada se džabe najlepši su dani ti. Jesu i ostanu i steknete prijatelje koji su za ceo život. A koliko je značajno, sad kad smo pričali o vrtićima, to da deca ipak pre škole nešto malo i nauče? U našoj zemlji je obavezan taj pripremni predškolski program. Znači, to sva deca moraju da pohađaju. Vrtići nisu obavezni, ali pripremni predškolski program jeste obavezan za svu decu i to je taj program u kome se deca pripremaju za polazak u školu. Znači, tu se radi prve osnove opismenjavanja. Deca se... Koliko su mališani u vrtićima zainteresovani uopšte? Koliko je to njima zanimljivo ili možda nisu baš? Veoma su zainteresovani, zato što oni u tom uzrastu žele da budu veliki. I jedno čekaju taj polazak u školu, to je njima jako značajno. I tu u tom uzrastu od 6 godina stvarno postoji baš veliko interesovanje da oni što pre odrastu i da usvajaju što više znanja. Imaju te takozvane radne sveske koje oni obožavaju da popunjavaju gde ima tih školskih zadataka. Kako ide sa ocenjivanjem sada? To se nešto menjalo, pa prvi razred još uvek nema ocene. U prvom razredu su opisne ocene, dok se deca malo ne prilagode, ali ipak nije isto. Vrtić i škola nisu isto, dok se deca ne prilagode, imaju te opisne ocene, a onda posle kreće. Dok ne shvate da je to ipak malo ozbiljnije i da tu... Koliko je u stvari ocena stres za dete? Kažu, često ocene nisu merilo znanja. Pa da, to je bilo još od uvek i kad smo išli u školu, ocena nije bila, nije se to ništa ni sada promenilo. Pa ocena po meni sada, onako malo kažem lično, je stres za dete onoliko koliko roditelj očekuje ocenu od deteta. Koliko je, s obzirom na ovo sada, evo, kratko vreme, sigurno se i upoznajete i gradonačelnik sa situacijom u gradu, da li je bilo dovoljno vremena ili ne, ne znam, ali, dakle, koje su to ključne tačke, koji su to problemi koji će se prvo rešavati u Beogradu? Naravno, ono što ćemo prvo rešavati u Beogradu, čega se vidimo, jeste predstojeća zima i grejanje. Znači, sezona grejanja, to je nešto što nas je sačekalo odmah prvog dana, što je moralo da se sprema tokom leta da bismo u oktobru imali tople radijatore u svim stanovima, da bi nam sve ustanove, škole, vrtići bili spremni za grejnu sezonu. I na tome još uvek i radimo. Za sada, kako stvari stoje, ne bi trebalo da bude problema i... To je ono na čemu smo od prvog dana intenzivno radimo i što nam je u fokusu, glavno, pored svega ostalog. Kada se planiraju te prve probe, ja? To će biti u oktobru. Kao i uvek, kao i uvek, da, nema tu nikakvih izmena. Nadamo se da će biti sve u redu s obzirom na čitavu situaciju u celom svetu, tako da ne možemo ništa da garantujemo, jel da, ali mi radimo na tome da sve bude... Upravo to, znači kriza je u celom svetu, nije ni do Srbije, ni do Beograda, ali na nama je da uradimo sve što možemo da sprečimo, odnosno da obezbedimo energente za zimu. Od danas zimski red vožnje u javnom prevozu, dakle, bit će pojačan saobraćaj, što je i neophodno od 1. septembra, jel?
Tako je, da, već su... Već još juče krenule gužbe po gradu, 1. septembar, ljudi su se vratili sa odmora, nekako grad kreće da živi, što je i očekivano svake godine. I osetilo se, ja sam jutros već primetila da je autobusi idu i češće i da je malo kroz centar grada onako veća gužba i teže proći, sporije se ide, ali to uvek uslovljava 1. septembar. Sad kad smo spomenuli grejanje, ima dosta škola u kojima su menjane kotlarnice i u kojima je, s obzirom na ekologiju, da vodimo račun o tome. Kakva je situacija po tom pitanju? Hoće se i dalje raditi na tome? Da, svakako u saradnji i sa Ministarstvom zaštite životne sredine potpisuju se protokoli za zamenu kotlarnica u osnovnim školama, srednjim školama, vrtićima. Ono što znam da će sigurno biti zamenjen, da će dva vrtića na Savskom vencu preći na grejanje na gaz, koja su se do sad grejala na lož ulje. I što je značajno da se jedan od tih vrtića nalazi u Hyde Parku. Tako da je to još značajnije da će taj deo, da ćemo smanjiti zagađenje vazduha. Da, na mjestu gde je zelena površina. Da, gde je zelena površina. Gde obično odemo svi u neku oazu mira da treniramo, da prošetamo ili šta god već. Školarci su, obično ima akcija kada se dodeljuju rančevi, kada se dodeljuje pribor. Pretpostavljam i ove godine će biti takvih. Da, to je na nivou gradskih opština. One su, svaka opština ima svoj neki paket organizovan za đake prvake. U većini slučajeva su to rančevi i školski pribor, što je zaista neke slikovnice, knjige, što je zaista lep poklon za mališane. Jeste. Prvaci ove godine, drago nam je što ih ima mnogo više, ali tako to smo rekli. Nastava za njih, ako se desi da bude opet problema sa koronom, i nekako su oni najrizičniji, najteže je, jer oni nisu još ni videli šta je škola, nisu prošli, naučili. Kako će biti to organizovano kada su prvaci? Hoće li se ići na to da što duže idu na nastavu, da ne budu baš na online, jer to treba prvo da vide kako izgleda sve to u učionici? Da, najviše jeste, uvek su prvaci ti koji su bili u učionicama i koji nisu prelazili na online nastavu, da bi što lakše ispratili i shvatili u stvari šta je škola. Naravno, tu je ispred Ministarstva prosvete tim za škole koji će donositi odluke po kojima će i beogradske škole kasnije postupati, kako će se nastava odvijati, ali opet nadamo se da će se nastava što duže odvijati u normalnim uslovima, odnosno neposredno. Da, nadamo se da neće ni biti nikakvih problema i nekako idemo ka tome da i neće biti problema. Vidimo da se situacija sa koronom polako i smiruje, tako da se svi nadamo, da i čak i ovi što su zareženi, to su uglavnom sad lakše oblici, a pogotovo kad su deca u pitanju, tako da se nadamo da po tom pitanju neće biti nekih velikih problema i da će moći konačno deca da normalizuju svoje učenje. Tako je, negde smo svi već navikli da živimo sa koronom. Hvala mnogo, Vesna, na ovom gostovanju, prelistavanju i čini mi se vaše prvo gostovanje baš na Studiju B. Jeste. Želimo vam sreću u radu. Hvala i sigurni smo, neće biti lako. Dosta problema ima u Beogradu, ali sugrađani nam javljaju, a mi javljamo nadležnima i trudimo se uvek da rešimo u najkraćem roku svi zajedno probleme naših sugrađana. Hvala vama na pozivu još jednom. Što se tiče problema sugrađana, tu smo na raspolaganju da ih zajedno rešavamo. I samo da poželim svim đacima sada za kraj, a i prosvetnim radnicima, srećnu i uspešnu školsku godinu. I roditelji i vama. I roditeljima, naravno. Vesna Vidović, zamenica gradonačelnika Beograda, bila je gošća našeg prelistavanja.